Асмин прави хаос испред Мичинок стана, урла на сав глас. Комшилук у неверици страхују за оно што је Дурджић спреман да направи. Асмин Дурджић тражи суочавање. Сукоб између Асмина Дурджића и лепог Миће достигао је врхунац синоћ када је Асмин одлучио да преко ноћи допутује у Београд и суочи се лицем у лице са својим противником. Асмин је стигао у Београд и дошао до Мичиног стана, где је Пржулју послао брутално поруку и најавио невиђени хаос. Асмин је изнао своје ставове и одлучност да се суочи са лепим Мићом директно у његовом граду. Његове речи су одјекнуле широм јавности, а многи су били изненађени оваквим потезом. Асмин је јасно истакао своју намеру да реши сукоб на директан начин, што је додатно појачало напетост између двојце актера. Ја волим да решим уживо с таквим људима проблем, пошто не волим да мафија много по тастатури или са Мићом и да се расправљам по телефону и дошао сам ту да ми се попишам у уста, пошто је рекао да ће то да ми уради. Прозивао ме је, ево дошао сам. Ево, Мићо, ту сам, у твом граду, сад идем на твоју кућну адресу да ти јебем матер, пошто си ти један највећи смрад који постоји не у Србији него на целом Балкану. Подводиш туђу децу, друже мој, из ријалитија. Уништаваш туђе животе, децу уништаваш у ријалитију. Треба своје дете да подводиш, а не туђу мајмуне један стари, смрдљиви ве рекао је Асмин за домаће медије. Асминова емотивна изјава и оптужбе упућене ка лепом Мићи изазвале су буру реакција. Његове речи о подвођењу туђе деце из ријалитија и уништавању туђих живота оставиле су многе у шоку. Ова незапамћена јавна конфронтација између два учесника ријалити шоуа привукла је пажњу јавности и изазвала бројне полемике.